pjesmica za 10 sekundi opučine. Moramo da bežimo. 4, 3, 2, 1. Running! Tim čestamo, kao što vidite igramo sa hakom. Valjda će da skinemo taj hak koji sam ponovio 1000 puta da će da ga skinemo. Snimao sam više puta. To. Ili smo skoro čitav armor. Lega. Ok, tim. I Srbin. Ako si Srbin, ono tim. Hajde, ubit ću ovog ovdje. Oh. Ćao. Da. Mislili da mogu Aleksu da zezam? Po pravu su. Ne znam, zašto ne mogu da se ruši lišće? Ovo je jedino često da se otvaraju. Da su pametni. Sad moram brzo da nađem neki oklop jer sam mnogo slab. Kad sam snimao neke druge epizode nisam bio ovoliko. Dobre. Daj to. Dobre. Ajmo. Sad smo zlatni tip. Sa drvenim lomačem. Moramo da nađemo nešto bolje. Da li mogu isto vreme to? Mogu. Da pravim ovo. Ne mogu tako da otvaram često. Ne mogu da otvaram tako često, Da, ne mogu. Vidimo što ovo ima. Samo mi hraniti. Trećemo. Vodu. Nije mi to trebalo, ali nema veze. Ja obožavam Hunger Games, ako niste znali. Idemo tamo. Dolazim! Eno ga jedan lik tamo. Pobijemo se iz česta, pa pobio sam. O, sad sam prošao. Bezbedno. Nije prošao. Aj, borit ćemo se sa njim hrabro. O, klinje. I klinjo, kako se zoveš? I daj Bože da vidi čas i stane tamo. To i ko je faca? Mi smo faca. I to. Sad smo klinja plus. Šta ima ovdje? Ajmo, ninja kornjača. Ovako se to završilo. Ja sam u tamnici i sad ću pobići. Tajno da niko ne zna. Parkour! Eno ga često. Nemojte nikom reći da igram s hakom. Dobre. Sad smo full TMD, osim što nemamo mač dobar. U ovoj mapi nemam sreće. Ja da sam bio. Eno ga čovjek. Šta imam pokusi? Kako bi mi sad došao tu? Čekam ga da siđe. Mator, ja nisam ovdje. Ne, ja sam samo tvoja mašta. Ja sam samo tvoja mašta. Nemoj... Veruj mi, ja bi se bojao da siđem. Ajde, tim. Skoči dole.
dole bre, siđi. Mi imamo dobre probleme. U stvari, kako si se ti popeo? Evo ga, to, ajmo. Sad ću te gurnama samo ličici. Linjo, pa šta si to uradio? Ne! To, vidite kako je on dobar. Kad me ne bi iznerverio. A sad idemo gubitak života. Mislim, nije gubitak, nego... Fuck! Bravo, Aleksa. To je to bilo za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjelo. Nova epizoda. Vidimo se u sljedećoj. Pos!